Gdje si nađi? Danas je petak i imao onaj veliki motoskup u Temerinu. Prošle godine, nisam to nigdje bio postavio, prošle godine sam bio na tom motoskupu sa mojim dobrim kolegom Goranom. Tako da, ove godine nastavljamo tradiciju. Idem preko mosta da se nađem sa kolegom odatle, da li ćemo napraviti krug ili idemo direktno do Temerina, nisam siguran. Sem toga, prelep dan, užasno vrući. Hoćemo da pičimo direkt ili... Kako hoćeš. Tako se da oni smo vozili sa Goranom. Goran je u suštini bio moj, kako kažem, mentor stiče od motora, pošto je, kako kažem, bio najbliži tad kad sam kupio ovaj motor, tako da zajedno smo radili na njemu, zajedno smo ga popravljali i sređivali. Zajedno, mislim, većinom je on radio, ali eto, ja sam bio tu pozadnji. Da nagovestim, da on ima isto neko Kawasaki KLE 500, a zato on preleće preko ovih rupa i to, ja ne mogu da ga dostignem, inače ima 500 kubika, tako da mora da usporava zbog mene. Ovo mi je bubo direkt u oko i ne vidim ništa na levo oko. Ako je baš debelo udarila, što ne koristim vizir kad postoji. Ovo mi se ne dešava često, ali u posljednje vreme sve sam smotaniji. Osvežavajuće malo vozati se sa Goranom. Ne mogu ja toliko brzo, Gorane. Baš toliko ne mogu. Goran ima drugačije tehnike vožnje i to se vidi, ali to mi se sviđa. Volim sa što više drugačijih ljudi da se vozam, jer vidiš razliku u ponašanju saobraćaju. Niko nema loše ponašanje u saobraćaju, sem možda Honda Kikija. Izvini Honda Kikija. Možda da se menjamo? Da. Ne ovako. Ha? Ne mogu tako. Je to čika šorti? Šta ima? Evo ništa. Snimiš, a? Jel cvetli? Da. Onda da. Ga bilo bi fora sad bilo bi fora da i meni ostalo. Da i meni je ostalo, bilo bi fora. Ostalo, nego sam zaglavio sa mi se vraća. Pa se to uvodi. Ne znam kako sedneš na njega ovako. Šta je ovo? Pazi udoban. Slicu probaj to kako Kaj sad? Akumulator. Aj probaj ti. Gasi svetlo i... Sve ja čekam kad će da crkne, ali... Nemoj meni da crkne. Ne mogu da ga u rikarc, brate, isteram. Ju, brate, ne znam da je kvaču. Ali nisko vata. Sad će njemu biti čudno što moje jako kasno hvata. Ju, brate, čekaj. Uje! Ali je čudno, dobro, ovo mi je prvi put da zapravo vozim ovako. Malo, kako kažem, veći motor. Pod veći mislim kao viši, već mi se majica podigla, ali prva stvar što primećujem, apsolutno se drugačije ponaša vetar na ovome. Jako su ti visoko ramena, sviđa mi se. Ovako sam inače hteo kao neki početni motor, ali sam skontao da su previše veliki. Ujebute, ne smijem. Ne znam kako skreće. Jako rano vata kvačilo za razliku od mog, mada ja znam da je moj malo problematičan što se tiče toga. Nisam ga pitao koje godište, uvijek zaboravim, a svaki put ga pitam. Ali zapravo dosta kako kažem, ja jedva taknem gas i ona baš lepo odbaci. Ne mogu se navidem gdje su pedale. Jako lepo ubrzava za ovakvog nekog. Mislim, znam da ima duplo veću kubikažu nego moja, ali lepo uđe u neutralnu, to mi reci. Ajmo. Okej, kiwi. Još malo pa se opraštamo. Kako je udobno! Uopšte nemaš volju da se jučeš sa ovim ko što imaš sa kiwijem, ali zapravo mnogo brže ide. Ju, kako je lagano! Dobro, znam da su sad moje reči veoma beskorisne i neopisive, ali veoma se lepo ponaša. Sad ću malo da dignem obrtaje.
Neću naravno do kraja, nije moj motor. Veoma stabilan, pri većim brzinama. I to uopšte nisam dao pun gas. Prelepo. Prelepo. Kočice sam odmah na početku primetio da ko da nije sa Kawasakija. O, dobro, ovo mi je san ispunjeno, od ovog sam želeo prvom Goranom motor. I sviđa mi se. O, ekstremno visok, ko kamion se osjećam da sam, majke mi. Ovo je najudobnija stvar koju sam ikad vozio. Da, ovdje se drugačije silazi. Mnogo mi je udobnije osjećaj vožnje, kako kažu. Kako sam sve zatežen ovdje jak, Ma sve i ovo je... Ne, ko da mi tesna ovako ovdje naš, ovdje. Čak par puta sam... Lepo si ti išao. Prešao tu manju, pustio kvačilo, ko da mi ovako... Jako je... Pa kažem ti kao da kad prešao tamo nižu... Izgubio osu, da. Osjetim ovo. Moraš jako lagano. Pred onu krivinu sam spustio, ono... Nije se video ovako, možda je samo osjećaj, pošto je... Samo sam malo osjetio. Pogledaj kolike su gume, ko bicikli. Ideš po nekim, ovako nekoj travi. Da? Livadi sad tamo kad uđeš na motoskup. Znaš kako ovo ovako? Ništa. Gorane, ja sam ovdje išao rikverc i zakočio i ono... O, ja mislim sam zasput. Tako se vodiš prednju, ono ovako potone. Zaspo sam u tom trenutku, bukvalno. 93. 93. Tako sam im i rekao. Jebi ga treba, znaš kako ja sedam? Ovako uotim, Aha. zato što ne mogu. A, zato si ti razgiban. O! Jako visoko hvata kvačilo sad. Ja, ne, nešto nije u redu. Ne, svaki put kad pređem sa nečijeg drugog motora na moj, jednostavno ne želi da ide. Nešto jednostavno nije u redu. Ok, ovo je bila dobra stvar. Dok na njegovom KLL nekako uroni, jako lepo zakoči, mnogo bolje nego ovaj motor po meni. Mnogo manje treba truda da bi zakočio, kako kažem, pritiska, ali onako uroni. I uopšte nema šta osjećaj kao da jako kočiš, ali iskontaš da si ti sa 120 zakočio na 60 roku veoma brzo, ne, sad se to lupio skroz. Dok na ovom mnogo imaš siroviji, kako? Jedini način kako mogu da objasnim ovaj motor je sirov. Nije najsiroviji, ipak je malo savremeniji od nekih motora, ali kako kažem, kad zakočiš više nekako, odmah reaguje nekako. Da, bukvalno sirov je jedini dobar način da objasniš. Sad sam se uzbudio. Taj pogled, nikad ne dojadi majke. Svaki put kad provozam tuđi motor, koliko god da to iskreno ne volim na početku, mnogo dobijem više samopouzdanja kad sedem nazad na svoj. Nego Goran ne mora ni da spusti vizir koliko mu je dobar ovaj. Sam sa sobom pričam, ko normalna osoba. Lijepo smo se izvozali, sad idemo na motoskup u Temerin. Kako funkcioniše ovo? Čekaj, šta? Crveno svetlo sem ako skrećeš desno imaš uslov. Ali možeš samo da ideš desno, nema pravu. Oj, pote. Ali da, sve ono, napravio sam samo jedan kratak krug oko Mišeluka i to veoma spori, pretjerano bezbedan krug. Ali, da, bit će drugih prilika, tako da sljedeći put kad budemo dovatili naše ruke na KLA, što ću se ja lično potruditi da ne bude sljedeće godine u ovo vreme. Tako da, evo još malo smo po Temerinu, malo sad već mogu sebi da čujem, pošto se krećemo ekstremno sporo. I to od Alfe ne očekuješ da se kreće 50 km/h. Ojoj, kako je neki karton, no dobre, živi smo. Moto, evo piše moto, pravo. Jesi pokupio ono belo? Nisam, zaobiš se. Šta je ono? Karton, neka kutija. Jel odavno Temerin ceo tako toliko smrdeo? Evo ga, prvi motoraši koje srećemo. O, još jedan Kale, je li isto godište? Upravo sam shvatio da kao svaki ima iste sirene na svakom njegovom motoru ovih klasa. Ne znam tačno gdje se skreće, pa zato ovdje polako. Dobro. Vidio ribu što vozi kve. Istog ovakvog, da. Prepoznao sam po štop svetlu. Evo ovaj semafor, mogu se kad? U 5 evra. Moto. Levo. Pazi, kutija Gorane, kutija napada. Tako da eto, stigli smo Temerin, defile smo propustili, pasulj smo propustili, ako uopšte bio pasulj, ne znam. Ja nemam, ja sam skinu. Popravljaš nam statistika. Može, još bolje. Eto vidiš, doprinosi više nego drugi. Ne znam, vrtimo se dok ne nađe. Da.
Što? Vidu ovo? Tu kao A, fontana, neki vidiš bazen, crevo, fontana, ceva. da. Vidi ovo. Jedan tu sunce. Je lupo? Da, komplet sa motorom na glavatke. Kako mu nije ništa? Dobro, no. Znaš kako je uleteo? Pun gas, Dobro, to je bio motoskup. Našli smo se sa Suzuki Kikijem, naprijed sa njegovim drugom Markom, koji ima isto kivija, sad crnog kivija. Crnca kivija. Nešto mi fali, ja ne znam šta, ali saznaću kad dođe kući. Ali da je lepo crno je bolje, pogledaj kako izgleda. Ko drugi motor, baš uvijek. Gorane! Au! Ajde vidimo Gorana malo. Da ga vidimo kako drive by kako prolazi. Jako lep kle, prelep kle. A sviđi mi se zato što za njega ne moraš da praviš nadimak, već ga ima kle. Dok Ninja 250R Kiwi. Ja idem tamo. I tako se javljamo Goranu. Idemo dalje, idemo svi svojim putem, svojim kućama. Zašto idem kroz centar, ne znam, ali kasno odlučena odluka. Ja ću se potruditi da Gorana vidimo češće nego jednom godišnje. Ja idem kući da spavam. Pogledaj.